E, daj mu jedan, daj, daj. Otvori ananas i daj mu. Ili bananu. Evo, ništa. Ajde, snimaj ti mene. I daj mu nešto, okej? Okay? Ja ću vam ananas. Da vidimo da li majmun jede ananas. Ne, bananu. Ja probat ću malo ananasa. Da. Evo, tvoju mahu ću vam dati. Haribo! Haribo! Od banane od rada. Ja njemu pružam ovo drugo, on meni sve banane mazne. Evo ih, evo ih. Haribo, haribo. No, no. Neko mene tata zove. Evo ga, ovo je bio pametan. Snimaj ih, snimaj ih. Snimam. Tata, neko mene molite. No, no, no. Haribo. A daj mu sve, daj mu sve. Daj mu, daj mu, daj mu. Sad ko ima nešto? Ode se. Pa šta ćeš? Ajde, snimaj. Ili snimaš ovdje? Da. Sada mu se sviđa ovo tu. Gledaj kako jede tamo. Ili snimaš jedan tamo? Ništa, ne sviđa mu se ananas, da. Ače. Znači, majmuni ne jedu ananas. A sad je ovaj ljud jer nije dobio ništa. Šta mu ja mogu? Kasno se sjetio. Mislim, morat ćemo doći to poslije počistiti. Ajde.